U emisiji. Pitaju te ovde, matora, da li je okej što si podržala Macalizu? Lepo pitanje. Mislim, Ivana, ja ne smatram to negativnim pitanjima. Ja volim kad tako dobiješ priliku da komentariš. Naravno, ništa bolje nego imati priliku da objasniš. Apsolutno, ovako. Ja, jednom prilikom je Osman Karić to lepo rekao. Mislim, koliko to suludo zvučalo. Ja u tom trenutku kad je Anđela došla, ja sam to stvarno gledala kao zadatak. Ja sam imala, ja uvek jedan zadatak imam tako u šteku. Ja i Mikica smo trebali da budemo od Mikija Đuričića kao da budemo kuca. I da ga nerviramo, da mu skačemo po krevetu, zato što znamo da bi Miki da to ne zna. I onda sam ja to Anđeli predložila, nisam znala šta i kad sam je pitala je super, ja ću ti dati ideju, ali ja hoću pljeskavicu i Heineken. To je stvarno tako bilo. Da. I ona je meni rekla kao, pa ja sam mislila sa Zvezdanom. Kad mi je to rekla, moja greška, ja prihvatam, to apsolutno se slažem, jeste što sam u tom trenutku trebala malo mučnjom glavom da se ogradim, da kažem je, slušaj, ne bih da se petljam u tvoju Zvezdanovu relaciju, posle ja budem kriva, ja vas spavim, ali stvarno mi u tom trenutku nije bilo. Toliko sam se radovala da bude taj zadatak, a iskreno, već 4 godine, ti znaš, od čuvenih majmuna, ja radim zadatak, nikad nisam dobila pljeskavicu i Heineken. To je nešto neverovatno. I toliko sam se zainatila, rekao, ajde, važi, idemo, i bilo mi zanimljivo, pravo ti kažem, nije se puno toga dešavalo u zadruzi, što je bilo toliko kreativno i zadatak. Nekako sam gledala to kao moj izdumni ventil. Jesi ti predložila da bude Maca, Liza? Ona je, ja sam joj navodila, hoćeš da budeš Pire, Kuca, ovo, ona je rekla Maca, i onda smo kao otišle sa Zvezdanom da pričamo, pa kako bi ti dao ime Maci, pa Maca, Liza, pa tako smo se, nešto smo se smijeli, tako je bilo. Ja sam joj navela više životinja, ona je odabrala da bude Maca, pitali Zvezdana kako bi se zvala Maca i tako, eto, drvo nas je čulo. Zvalo nas je, ali da, apsolutno nisam uradila iz neke loše ili neke namere da bi nekoga spojila nešto, ali slažem se za nekog kurija, pošto sam se tako gledala stvarno da poštedim sebe maksimalno, trebala sam malo da mučnem glavom i da kažem, ja znam da meni Anđela to ne bi zamerila, da kažem, slušaj, ne želim da učestvujem u tome, posle budem ja kriva, ja spojam, zaista je tako i bilo. Na kraju kad se to sve desilo, pritom, meni je Zvezda rekao da još dok je trajao od Lisice, da su se oni uhvatili za ruke i sve to, samo, znaš, oni su već je to imalo, Maca Liza je ništa šta je prethodilo, ali to je u očima naroda, verovatno, ja to prihvatam apsolutno. Izgledalo kao da sam ja njih na neki način spojila da od toga sve krenulo. Tako je bilo, trpela sam tamo te osude, eto, tu jednu grešku, da kažem, što su mi našli, ali, eto, nije mi bila nikakva namera, niti bilo šta, osim da nekome pomognem u zadatku. Ja stvarno gledam da svima Ivana pomogne. Dobro. Hvala. Čuli ste maturu. Sad ćemo čuti vas 0677 300 300. Koga imamo na vezi? Dobroveče. Halo. Halo, dobroveče. Ko je sa nama?